Dobar dan, zovem se Nikola Fidančo. Ja sam iz Makedonije, iz grada Svetog Nikola. A ovo do mene je moj sin Mario. Moj sin boleduje od šećerne bolesti, takozvani dijabetes. Otkrili smo ga kad je počeo da se upiškava uveče. U početku je počeo po jedan put, pa dva put, po 3-4 puta je počeo posle da se upiškava u noću. Sa suprugom smo se zabrinuli i rešili smo da ga odnesemo na lekar. Ona ga odnela na lekar, tamo su mu uzeli krv i mokraće i ustanovili se da ima šećer. Tada je bilo negde oko 1 sati, popodne bilo je 12 šećer imao. Javili su se, ja tada sam bio na poslu, došao sam iz posla u 2:30, opet smo ispitali krv i pokazao je šećer tada 17,9. Odmah smo ga odneli za Skoplje u bolnici, tamo je bio negdje oko 22. Na brzina bilo sve u normalno, u svesnoj sostivi i tada smo mu dali odmah da koristi insulin. Ja sam mislio da će to da bude samo za dan, dva, tamo su rekli da će da bude 7-8 dana i da će to da prođe. Ali kad smo mu posle objasnili doktori da mora to da ostane do kraja života na insulin, da koristi 4 puta u dan insulina, svet mi se srušio na jedan put. A prije toga sam gledao prije par dana jednu emisiju na jednoj beogradskoj televiziji je bila, ali prenosila je Sitl televizija, ne makedonska nacionalna televizija. I tamo je bio gost Savko Zecko što je pričao za njegovoj današnjoj supruzi, ranije djevojkom, koja što je bila bolna kancerom, koja što je ga on nju izlečio i tada je pričao za neka baka, susjedka njegova što je koristila dugo godina insulina i kako je za par mjeseca žena više insulin ne koristi. Potražio sam ga na internetu, našao sam ga, Savko Zec, na brzinu našao sam njegov telefon, javio sam se, stupio sam u kontakt i pričali sam s njega odmah. I objasnio sam kako je situacija u mom detetu, mom sinu. On je rekao da može to da pomogne. Rekao sam da li može da se sretnemo, rekao jeste, da dođemo u Vojvodini. I kad smo otišli u Vojvodini, sreli smo se sa Slavkom Zecom. Pričali smo oko detetu šta će, kako će da bude. Rekao da nema da ima problema po šećeru, da je to izlečiva bolest, dao nam je mnogo nade i šanse. Posle smo došli kući, čovjek nam je preko e-mailu sutradan pratio celu program za ishrani. Počeli smo s tomu ishranom da se bavimo. Počeli smo tačnije od 2. avgusta 2018. Evo sad smo negde 19. septembar 2018. Insulin od 2. avgusta do danas nikako ne uzima. Odmah kad smo počeli s dijetom od Slavka Zeca, mi više insulin ne uzimamo. Koristimo još voće i povrće i ostale tamo semenke, one travke što nam je dao da uzimamo, da pravimo. I da vam kažem da šećer momentalno sada je između 4 i 6. Posle jelo, idemo, prošetamo 1 sat, šećer opadne, ispitamo šećer, osobno ispitamo posle 2,5-3 sata posle jela. Šećer je uvek u normali. 4, 4,5, 5, do 6, 6,5 maksimum. Insulin ne koristimo, već smo to izbacili. Od 2. avgusta navamo, negdje oko 50 dana. I sve je u redu. Bili smo na kontroli, ispitali su u Skoplju isto, u bolnici bili su iznenađeni, kažu da je veoma dobro. I vidjet ćemo kako će da bude. Da vam napomenem da još nismo skoro, tako reći, izlečeni, mislim, ne jedemo svu hranu ranije što smo jeli. Ali sada je veoma dobro sa ovom ishranom što idemo. Pa nadamo se sa drugo video posle 2-3 mjeseca da će biti na bolje. Hvala.
Ćao, prijatno.